Kad si stekao seksualno znanje, u kom dobu svog života i od koga? Dobio sam seks kad sam bio u Beogradu i na posao, razumiješ, da radim i nađem neku i kažem koliko košta, rekao ovaj seks da se plati, razumiješ, ona kaže 5 maraka, rekao nema problema, rekao ja ću gledam 10 maraka, rekao, ali jedan dugo me rekao da se, razumiješ, da se ližemo, jedan drugo da se ližemo. I ona kaže, nema problema, kaže kolega, kaže to će bude džabe i mi ostanemo uz viski i zajedno počnemo da se ližemo jedan drugome. Razumiješ, ja kupatilo se, banjamo, zebamo se, cirkus vodimo, razumiješ, ona mene, ja njuma, ona počne da ga drka, ja počnem da ga ufatim za sise, za picu, razumiješ, i ona počne da se malo, razumiješ, malo tu se razdraži i počnemo da jedan drugome da se faćamo. I onda što postane i nemaš šta, ona mene, ja njuma i tako postanemo uz viski, ali od tim stvari turimo onaj kulturno se